ugovora na 3 godine sa Vanjom Stančevom, koji je 96. godine, da čujemo utiske o ovom potezu. Prvo bih hteo da se zahvalim fudbalskom klubu Voždovac i da napomenem da je ovaj ugovor veliko priznanje za moj rad i da ću ja u nastavku pokušati da se nametnem stručnom štabu. Na meni je da dajem maksimum na terenu, a ostalo je na njima. Hvala. Dobar dan svima. Htio bih da se zahvalim svom klubu na ovom ugovoru i na ukazanom poverenju i pokušat ću da radim još više kako bi opravdao to njihovo poverenje i kako bi dobio status u prvom timu. Može vam podeliti.